Meni je ovde super, zabavno, volonteri i svi što nas uče su super, drugari, sa drugarima nam je zabavno i dajemo komande robotima, imamo dva robota, zovu se Anđelka i Andrija. Radimo preko programa Scratch i danas smo radili neke koreografije kao da plešu i dali smo komande da pređu prepreke koje smo napravili. I super je i baš mi je drago što su me primili među